Dundzielskie Piwo wam przedstawia. Máš tak až. Da, ale najgore, što ona saznala sve. Sve. Da. Čekaj, jesi ti siguran 100%? No dobro. Žena njega. Ma žena, gospod, debela u bundi, gospodje, Dobrosavljevo, ona s lisicama. Juj, što, juj, što vise na sve strane. Juj, pa kaže mi Magda, preno je gore. Znači, ova mu je upala danas, juj, Dobrosavljevka. Znači, nogom razvalila ona velika vrata, ono je užas. Znači, kad kaže Magda, to sve leti, Titova slika, vu na drugu stranu, ono je duša svog, ma sve, a ovaj jadnik trči oko stola i zapravo, znate, ali tabure što ima seljački, onaj, što je kao štikla. Da. E, i on zapravo za to kaže, sav se izrazbio, znači polomio se. To je Marjanovićev tabure, on je to kupio, ja sam bio sa njim na sajmu. To je čudo vajarsko delo prirode, kao štikla, a tabure je da sedneš. I staniš, čemu je, u čemu se radi? Slušajte, ona je njega. Namotala sa švalerkom. Pazite, se sjećate kad je pričao, kad je otišao 10 dana u Trstenik, kao na neki seminar? Da, da, kod Zdravkovića, da. Na letu. E, on uopšte nije u prvu petoletku zapalio. On zapalio, čovjek ne more. Ova našla slike, izgleda, ova švalerka stavila na fejs. Njih dvoje plaža, njih dvoje ovo. Aj, sve, nemoj, sve. Govor. Znači, to se deša, pričaj, šta je dalje? E, sad ću vam reći. Znači, izgleda ova druga. Šta ti radi? Jebe se tebi, je li tako? Šta? Jebe se tebi za živote. Jebe se tebi što ja nemam zimske gume, je li tako? Je li tako? Kako ja veze imam sa zimskom gumom? Kako ja veze ti s tim? Majde, boli ti čošak, tebe za tvoj život, samo sebe gledaš. A ja? Ja ništa, je li? To što me zaustavlja milicija, pa ja vam kažem, druže, kako možda me zaustavlja zbog zimskih guma, ustavio me zbog zimskih, pa je rekao 15 stepeni napolje. Kaže, nema propisa takav. Pa što je propis? Kod nas je ljeto 15 stepeni, kad upeče je 15 stepeni. Ne, propisi su propisi. E, tako. E, tačno, a on se nabije, ogovara. Nos u tuđim životima, a svoj ne vidi. Vi mene, izvinjavam se, prisluškujete. Mislim, kako vi znate šta? Šta vi mene prisluškujete? Znam. Tačno znam tu poziciju, taj položaj. Isto ko smili moja kad je dođe babička Jovanka sa trećeg sprata, kad one počnu da to ruču. Isto tako se priča. Te šta radi drugarica Čabor, šta im radi Borna mala iz Francuske, šta je koju bundu donijela, koji miris, piše li još knjige, pa čitali se knjige, ajde, molim te, i još se ovog čovjeka našao ovdje, dobricu jednog, dobrog, dobricu, samo zato što je vrijedan i žaobjetan, on te pušta, a ti ga daviš. A nije mu dosta što ga šljivovička kod kuće jedan dan, a drugi dan baba, pa unakrsno još se ti našao ovdje. Ali da, to uopšte nije tako, jer smo mi lepo pričali. Udali me kao živan pilet. Šta? E, šta ti znaš? Tačno si u pravu, Dragane, sve što kažeš. I sada što više vraćam film, sve više mi liči na babu moju. Ja? Prava si baba. Ma da. Tako baba moja dođe i onda počne. Šilovička drži glavu od četvrtog muža u onoj kutiji ispod kreveta što je smanjila glavu. Šilovička noću kaže posle 12 lebdi. Šilovička kaže, evo je gore, popela se, nema merdevine. Kako se popela na šljivu? Daj, baba. Al, tako, ljudi smo, čoveče, mani me, ja sam muško. Hoću ja Ezel da pogledam, da vidim seriju nekad, kao čovjek da se opustim, da se odmarim. Mani me sa pričama, stalno s ogovaranjem. Mi smo muškarci, mi nismo žene da ogovaramo. Tako je, muški treba da ljuduju, da se druže jedni s drugim, da se opriječa neki masan vic, šta, nema veze. Da se malo obori ruka, liječka kuka, da se malo, razumeš, da se rvemo. A ne ove priče, ko neke tetke, razumeš. Ne. Na kraju će ti biti ovdje glavna priča, jel ko smršo, jel frizura, jel kilaža, jel dijeta. Vidiš? Da. Ne, upravo ste. Upravo ste. Mislim, i koga uopšte interesuje, sve ste upravo, što je došla Dobrosavljevu žena, što mu je razbila kabinet, mislim, koga zapravo. Dobrosavljevka razbila Ma koga to briga, druže moj, ajde, u ovo, da imam ja svojih briga. Ma da, to vam kažem. I to sve zbog toga što mu je švalerka izgleda. Ma, nema se, ništa. Ajde, radimo. Dobro. Šta mu je? Pričaj, šta mu je, je li iz naše firme? Šta se dešava? Koja? Šta se dešava? Trudna? Kako je trudna? Pa s kim je trudna, jebote? Pa se Dobrosavljevim. Aja. Ma 100% ljudi, Magda mi kaže, mislim, pazite sad ovo. Znači, kupio je stan, vodio na more. Saznala Dobrosavljevka, došla jutro, čoveče, u bundi, puca štikla, ušla, sve živo porazbijela, uzela tabure, razbila mu glavu, četiri puta išla u bolnicu da mu šiju, kaže, imaš 64 kopče. Pa što vam nije baš to bilo?
Kažu tako, ja ne znam. Pauza! A šta je Milošnjašta? Pa jebem se, šta je na portirnici? Viš da radimo? I šta kažu? Došla štvalerka pred firmu. Urla, dere se. Pa jel trudna, jel se vidi? Znači, veliki stomak naprijed malo spušten. Bo, to će biti bliznjenje, vidim ja odu kad ta se blizni. A šta s tebe briga, gdje će živiti, jednica? Ma on je kupio stan na moru, čovječe. Ma ne na moru, u Novom Sadu je kupio stan. U Novom Sadu i na moru. Ne. Pa sto, pa evo, Boškeć mi govori šufliran preko. Ne. Zato što on preko brata svog, a on je dobro... Dva stana čovječe je uzao. Ajde javljaj, ajde. Ajde zove ako bude nešto. Aj, nemojte, molim vas da pričate da sam ja. Ja sam čuo samo za jedno more. Halo, Sabinjo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe, privezi Huđvuđ. Jes čuo? Pa nije ni čudo, druže. Pa nije ni čudo. On je Njojzi uzeo dva stana u Novome Sadu i dva stana na moru. Nisam ja... Da, da. A ova trudna, kažu, nosi trojke, ako ne i više. 100% tačno, Boškić sve čuo preko brata. Ma nisam čuo ja... Šta? Uzo joj najnovijeg džipa? Aj, ja... Ko ti je rekao to? Ličina, saznao torbice? Kako to? Ne. Aj, javit ću se. Javit ću ti se. Pa što niste ni vi? Pa niste ni vi, nisam ni ja pričao ništa to. Pa dojte ga, sad će ispasti, ne znam što. Pa ja sam rekao samo za letovanje i za... Halo. Pa glupo je. E, Vuki, molim te, sažvać, pa mi onda reci ništa, te živo ne razumijem. Čuti sad kad on priča. Da čujemo. Nego nisam ja pričao, razumijem, nisam vidio ništa. Šta kažeš? Tri je stana u Novom Sadu i četiri na moru. Četvorke da nosi. Ekspertni, jel? Boga mi njemu svaka čast. Svaka čast. Svaka njemu, svaka ako čast. On, zato... Pa jesi ti sigurno? Aha, Boškić čuo. Ja čuo. Rekao sabi, a onda si ti kad si s Boškićem uvezi. Kakav Boškić, šta vi pričate? Halo. Nisam me ništa, sad ispala četvorka. Dajte mi to meni, nemojte da pričate više po filmu. Svoj... Halo. Dobar dan. Direktore, da, dobar dan. Evo, radimo. Tu sedimo, da, radimo. Nisam... Direktore, nemojte da... Pa nisam ništa ja rekao. Ma nisam stvarno, ja nemam pojma, pa što bi ja, pa otkud ja bi pričao vama, vi meni prijatelj. Nisam majke. Dobro. Ali nisam... Dobro. Evo, odmah ću doći. Dobro. Okej, okay, evo, dolazim, da znate da... E, aj sad lepo sa mnom. Pa da kažete sve šta se desilo ovde u kancelariji. Aj sa mnom lepo, sad da objasnite. A, ja, budala. Tačno će mu ta jezična glave doći. Ma. Ko neka tetka, kvočka, toroče ovda i sad kad mu dođe njegovih 5 minuta da odgovara, sad je frka. Ja mu kažem, ajde da se krbamo, da radimo sklekove, da bacamo kamena s ramena. Ne. On samo vergla. On samo vergla. Jesi ti to izgubio koju kilicu? A kaki, šišnuo se malo. Još smo prali kosu s Milje i ja donijela onaj noviš sampon, brezu, ono litrače, pa smo se, da kažem, okupali malo kad su ovi zaspali.